Gradska uprava i lokalna samuprava je na raspolaganju kada je u pitanju lečenje dece i nije prvi put da smo izdvajali i dodatni novac. Imamo i u redovnom budžetu novac iz kog pomožemo lečenje dece, ali ovo je novac koji je prevazilazi mogućnosti te porodice pa i čitavog grada, zato se vodi i humanitarna akcija, zato postoji i SMS broj za pomoć Malom Mihajlu i mi smo na predlog člana gradskog veća izdvojili negde oko 3,5 miliona dinara. Izdvojit ćemo još izvestan novac i za našu sugrađanku koja po drugi put, nažalost, treba da se leči u Turskoj, profesorka Nevena, tako da ćemo negde oko 3 miliona i 200 izdvojiti za Malog Mihajla, a 300 hiljade za profesorku Nevenu.